Johnny Test! Za akciju je uvek ispravan je na se. Kosa mu je poput vatre najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prvivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny Test. Krstičasta i agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Stara škola. Dobro, deco, ko može da mi kaže šta je izazvalo veliki požar u Gicogradu 1845. O, hajde, neka neko podigne ruku i kaže nešto. Baš me briga. Baš te briga što je 3. marta 1845. počeo veliki Gicogradski požar koji je uništio grad? Ili što je Gicograd dobio ime zbog mnogih svinjskih farmi u 19. veku? Ili što je na dan velikog požara čuveni bandit Bruce oteo voz u 4:15? Ne kažem da me nije briga za istoriju, već da mrzim školu. Šta? Johnny, sve što imamo sad zahvalimo školi. Svaki pronalazak je bio moguć jer su deca poput tebe učila mnogo u školi. Stvari koje volite, televizija, igrice i stvari koje ja volim, uzbudljiva alternativna goriva poput organskog metana i revolucionarne nove moći vetra. Wow, stvarno? Baš me briga. O, pa možda bi više volao da se vratiš u 19. vek, gde su po ceo dan svi sedeli u školi i brojali štapiće. Škola, štapići, brojali? Pa nije sad 19. vek, već 21. I hoću da svi do kraja časa učite za sutrašnji veliki test iz istorije. Mrzim školu. Škola je sjajna, Johnny. Prestani da cmizdriš, ne pristaje ti. Hoću u staru školu gde broje štapiće. Brojenje štapića je super, a test nije. Pa ne možeš da se vratiš u prošlost, Johnny. Mislim, možeš, ali devojke su nam zatvorile laboratoriju. Lepo! Koji je plan? Turbo vremeplov. Sve što treba je da pošaljem školu nazad u vreme kada su deca brojala štapiće po ceo dan. Jer ja ne radim test sutra. Ovo su neki dugački kablovi. Znaš da ti se pričinjava, jel da? Ne, očajan sam. To je velika razlika. Samo kažem da je Darwin sigurno bio usamljen. Bio je sam kod kuće. O, šta je sad naumio? Skini kablove pre nego što učini nešto ludo. Znaš, neću da idem s tobom. Da, hoćeš. To je bio prljav trik, Johnny, i... Mislim da si otišao predaleko. Da, ukucao sam previše nula. Kucaj manje nula! Manje nula sada! Otkucao si 1800 nove ili stare ere? Ima razlike, jel da? Hej. Možeš barem prvo da častiš kafom? Nove ere! Kucaj 1800 nove ere! To, uspeli smo! Hajde, deco, počinje predavanje. A ko si ti, čudni dečače? On je iz budućnosti, ima plamenu kosu, pantalone sa ekstra džepovima i tu se klucavu kutiju. Ne, ja sam Johnny Test iz Poljske. O, dobro. Pa, Johnny iz Poljske, današnja lekcija je brojanje štapića. Farma, nema automobila, svinje svuda. Gicograd 1845. Spremi se, jer krećemo nazad u budućnost odmah. O, imam neki loš osjećaj. Baterije na vremeplovu prazne su. 37, imam 37 štapića.
Vrlo dobro, Johnny iz Poljske. A kad ti sad dam još 3 štapića, koliko će biti štapića? 40. Da! Ti si moj najbolji učenik! U redu, škola je gotova! Ali bili smo ovde samo sat vremena. A koliko traje škola, Johnny iz Poljske? Do! Volim da idem u staru školu. Na šta si mislio? Mislio sam da je škola bila lakša u 19. veku. I jeste, pa ću da ostanem ovde do letnjeg raspusta. Da, pa menjat ćeš svoj plan jer si ispraznio baterije u vremeplovu i sad smo zaglavljeni ovde. Šta? Zaglavljeni smo ovde zauvek? Sad ću da poludim skroz. Smiri se! Smislit ćete vi već nešto. Genijalne ste. A sada Duki i ja idemo da malo igramo video igrice. Nema video igrica, Johnny. Gledat ćemo TV onda. Nema ni televizije. Slušat ćemo radio. Skateboard. Sladoled. Još ga nisu izmislili. Vraćajte nas nazad kući odmah. Ovo mesto je pakao. Jednosmerna struja koja nam treba da napunimo baterije za vremeplov još nije izmišljena. Šta je izmišljeno do sada? Opasač, točak i čelične cevi. Zašto ne možeš da ideš u školu kao sva normalna deca? Škola je dobra, tamo rastete i učite stvari poput toga da ne vučeš psa sa sobom nazad u prošlost. Koga briga što je veliki požar u Gisogradu nastao zbog grmljavine 3. marta 1845. Čekaj, 3. mart? To je danas! Iskoristit ćemo munju da napunimo baterije. Sad, grom je udario u zvonik crkve. Znači treba da povežemo sve i sprišemo pre udara groma. To! Idemo kući! Pogledajte, ovaj pas je spasao grad od nečeg što bi sigurno bio razorni požar. Nazvaćemo ga pas Gromki heroj. U redu, sad treba da smislimo novi izvor energije koji nas vraća kući. Misliš na snagu vetra? Snaga vetra! Vetrenjača će da pokrene ovaj pokretni generator i napuni ćelije baterije našeg vremeplova. To radi! To! Idemo kući! Prema trenutnoj brzini punjenja i uz činjenicu da Gicograd nije u vetrovitoj zoni i da je ovo primitivna vetrenjača, bit ćemo spremni da krenemo 1904. Trebalo je da ostaneš u školi! Hej, sedi ti na plastičnoj stolici 8 sati i slušaj o svinjskim farmama i čudima metana. Metan! Šta je metan? Samo moćna snaga i prirodan gas koji možemo da dobijemo od svinja. Problem. Treba nam motor da zagori metan, a otkrivena je samo parna mašina. O, to je lako! Samo treba da opljačkamo voz, a po tim mislimo da otmemo čitav voz! Rekao si da otmemo voz? Koliko je sati? 4:15. Ti si Bruce, jel da? Šta se radi? Mi uzimamo ovaj voz. Pljačka voza! Ne pucaj, Savnovac je u 3. vagonu. Uzmite ga, uzmite! Hvala, ali nam treba jedan deo voza. To nema smisla. Oteli su voz, ali ne i novac. Ali to nema smisla. Kako si znao u koje vreme voz stiže? Nemoj da mi kažeš da si mi rekao, ali učio sam to u školi. Rekao sam ti! Rekao sam ti da mi ne kažeš to, a sad se dobro drži. Brzo, poveži glavnu polugu za generator. Sad poveži metan na kotao. Korisna ova parna mašina. Kao i svinje. Radi! To! Idemo kući! O, šta sad? To je šerif i njegova potera. Beži! Evo su napunjene! Izađite ili pucamo! 1, 2! Podigni činiju! Pravit ću se da ovo nisam video. Da. Da.
Znam da ste besni, ali naučio sam lekciju. Škola je teška, ali tamo učimo i to nam omogućava da činimo sjajne stvari. I to sve zahvaljujući mojim divnim sestrama koje toliko volim. Želimo kupon na Johnny testa. Za 10 eksperimenata bez ikakvih pitanja. Dobit ćete, ali ozbiljan sam za školu. Zapravo se radujem mom sutrašnjem testu iz istorije. Kec! Ali učio sam ovog puta! Iz koje knjige? Veliku otmicu voza su izveli dečak i njegov dlakavi partner, a ne bandit Bruce. Nisi ni pomenuo da je metan otkriven u Gicogradu, a svi znaju da nije bilo velikog požara u Gicogradu, jer ga je sprečio pas Gromki heroj, čija statua krasi naš gradski trg. Dobro izgledaš. Hvala. Stepen ispod nule. Dobar pokušaj. Mislim da smo dostigli maksimum zabave koje mogu da nam ponude magneti sa frižidera. Lebdeći magneti. Johnny želi više da zna. Ako baš moraš da znaš, radimo na nečem novom. I ne možeš da se igraš time. Dobro, šta je to? Pozdravite, Magnetosizer! Otkrile smo mogućnost premeštanja elektrona na svaki Misli na baš svaki. objekat. Možemo da namagnetišemo pozitivno ili negativno. Gledaj, 2 drvene stolice. Objekti sa istim naelektrisanjem će da se odbijaju. Daj mi tu igračku. Budi pažljiva s tim. Sad, vidite kako se suprotnosti privlače. Upotrebljivost je neograničena. Vojska, gradnja, Da je sposobnost da hodam po plafonu? da i to. Zato što smo tako divne sestre i jer smo spremne za završni korak, pustit ćemo te da testiraš. Ali Johnny, ne smeš da zloupotrebiš mašinu. Ovde podešavaš koliko njutna magnetne sile će da ima objekat nakon što ga pritisneš. Nemoj da ideš preko 5000 njutna sile i molim te, Bla, nemoj... bla, bla, 5000. Koristi silu šta god idemo. Upotrebimo silu magnetosajzera. Rolac mesom za doručak, rolac mesom za doručak, rolac no... Ha. Ha. Što? To je kao da voziš snowboard bez snega ili bez ičega. Devojke su rekle ne preko 5000 njutona. Magneti su čudo. Podesio si magnetosajzer na 100.000 njutna. Kažete da je to nešto loše? Johnny, pogledaj oko sebe! U pomoć! Zakačeni smo na sve! Možda sam preterao. A zašto pada sneg iako nije zima? Ovo je loše. Uspeli smo, Ingvare! Konačno smo stigli na severni pol! Da li je rekao da je ovo severni pol? Ovo je švedska teritorija! Niko ne može da zaustavi našu narastajuću imperiju! Osvojit ćemo svet našim bezbednim kolima i stilizovanim, jeftinim nameštajem za kuću! Da vidim to. Ohoho, sad shvatam šta se desilo. Potpuno si uništio magnetno polje planete Zemlje! I sad si stvorio od Gicograda novi severni pol! Ali ovo je dobro. Zašto? Prvo, imat ćemo snega svakog dana. A drugo, Deda Mraz će da se preseli ovde, a to znači da ćemo da dobijemo sve igračke sjajno. Ovo je loše, Johnny, jer si pokrenuo masivnu klimatsku promenu na Zemlji. Polarni lednici će da se otope. Gradovi će da budu potopljeni. Juhu, švedske ćufte za svakoga. Jedite ih ili ćemo se naljutiti. Uzet ću ćuftu. To je dobro!
Švedski ćufte, nema škole, Deda Mrazove igračke, obožavam severni pol. Režeći polarni medvedi. Da, to je loše. U laboratoriju. Deco, sišli ste na večeru, a nisam morao da vas pojurim. Polarni medvedi. Volite rolat s mesom? Dobro, napravit ću vam još. Sa ovim gigantnim magnetosajzerom možemo da redefinišemo zemljin polaritet uz veliku eksploziju magnetne energije. Ako to ne uradimo, temperatura će nastaviti da pada i Gicograd će da postane zaleđena pustoš za nekih 9 sati. Samo da razjasnimo. Deda Mraz neće da se preseli u Gicograd. Ne, i morat ćemo da pokrenemo eksploziju sa starog severnog pola. Sjajno! Idem po moj božićni spisak. Prevelik? Mislim da te uništavanje klime na planeti i uništavanje života postavlja na prvo mesto Deda Mrazove liste nevaljalaca. Hej, radio sam i dobre stvari. I čim se setim neke, javit ću vam. Pa kako troje dece i njihov voljeni pas da odu na severni pol i izazovu veliku magnetnu eksploziju? Uzet ćemo XR4 IT svemirski brod. U redu, ili možda ATV? O, kao da ih je nenormalna količina elektromagnetizma u vazduhu učinila neupotrebljivim. Zašto gledate u mene? O, da, dobro. Ej, znam, poletit ćemo! Super, Duki! O, ne želim da letim s tobom na severni... To nije bilo sjajno! A sad je vreme za Johnny X-a. U redu, izgleda da je to posao za Super Dukija. Ali kako će da ponese gigantom magnetosajzer i nas? A vreme nam ističe, Gicograd se mrzne. Ne brinite, imam plan. Toliko nameštaje u tako mali kutiji. Švedska je zakon. Super Duki na sankama. Napred, psu. Hej, onaj klinac nam krade sanke! O, neću biti na listi Deda Mraza ove godine. Požuri, Johnny! Idemo gore, kuco. Dajem sve od sebe. Mnogo ste teški, da znate. Ako mi nos postane jarko crven, odustajem. Reporter Đura vam donosi najnovije vesti iz Gicograda. Polarni medvedi su svuda. Švedski istraživači su preuzeli grad, a strašna mećava uzima maha i zabrzava građane Gicograda U redu, momci. Drago mi je da vam se sviđa moja kuhinja, ali jedite polako jer... U redu, stiže još. To je sve, momci. Nema više hrane. Dobro, ja sam hrana. U pomoć! Prema podacima, približavamo se pravom severnom polu. Ne mogu da nas zaustave. Idemo! Ovde je Nebeska brigada. Naleteo sam na nedefinisane sanke Deda Mraza. Tražim dozvolu za uključenje. Čuli smo, Nebeska brigado. Dobili ste odobrenje. Niko ne sme da se lažno predstavlja. A raketa na toplotno navođenje ide ka mojoj stražnici. Dole, kuco! Samo upamtite šta govorim. Želim veliki odrezak kad stignemo kući. Stigli smo! Spusti gigantom magnetosajzer sa sanki. Ali uzmi prvo pokretni detonator sa strane. Nećemo moći da ga isključimo i onda... Stiže! Idemo dole! Mayday! I šta to uopšte znači? Direktan pogodak. Ponavljam, Deda Mraz je eliminisan. Primljeno, Nebeska brigado. Vrati se u bazu na raport i toplu čokoladu. Uspeli smo! Ali sada se led topi. A mi ćemo da propadnemo! Treba da podesimo magnetosajzer. Johnny, reci mi da si zgrabio pokretni detonator pre sudara. Molim te! Ko je sad nevaljalac? Pritisni detonator! zaleđene kocke koje... Čekajte, u programu smo. Dobro smo! Ali, momci, nisam ni malo ukusan i pomozite mi u pomoć!
Hajde da osvojimo severni pol, Ingare. Tamo gore je tako tiho i mirno, Ingvare. Tvoje reči su obična gomila laži. Uspeli smo! Da, svet je bezbedan i mi smo bezbedni. Ali zaglavljeni smo, sanke su uništene. Magnetna eksplozija mi je oduzela leteće supermoći. Nema problema, pozvaćemo pomoć pomoću satelitskog telefona. Slomio se kada si pala pri sletanju. Spasli smo svet, ali nas ništa ne može da spasi. Čekaj, da li čujete nešto? Pa, mislite da će da nas poveze?